Pozdrav svim gledalcima YouTube-a i posebno frigomehaničarima i klima tehničarima, jer ovaj video će biti namenjen njima i govorimo o jednom novom alatu za pertlanje bakarnih cevi. Ostanite sa nama. Znači, danas hoću da vam pokažem jedan mali, ali izuzetno vredan alat koji svi frigomehaničari, klima tehničari, instalateri koriste u svakodnevnom svom životu. I svi znamo kako izgleda jedno standardno pertlanje bakarnih cevi. Potrebno vam je alat za pertlanje i svi smo već navikli, znači da imamo kalup, odnosno ta klešta, imamo gornji deo koji se stavi i radimo standardno pertlanje bakarnih cevi. Međutim, to traje određeni vremenski period, da ne kažem da traje dosta dugo. Stoga su ljudi namestili ovaj novi alat koji, kako oni tvrde, 10 puta brže uradite pertlanje cevi nego sa standardnim alatom. Znači, u čemu je reč? Kompanija se zove Spin ili F-Spin, ima dve varijante. Znači, Spin Tools imamo konkretno ovde. I u pitanju je alat koji se koristi zajedno sa vašom bušilicom. Znači, da li će to biti bušilica na baterije ili na struju, totalno nema nikakve razlike. I u ovom setu, ovo je set od 4 nastavka, imamo nastavak 1/4 inča, 3 osmine, 1 polovina i 5 osmina. Znači, to su dimenzije koje možemo koristiti za te dimenzije bakarnih cevi. I to su, da kažemo, to su standardne dimenzije, kao što već znate, za veliku većinu klima uređaja i rashladnih uređaja. Samo da napomenem kratko da ova kompanija pravi i alat za, isto ovako izgleda, za proširivanje cevi. No, da se mi skoncentrišemo na ovaj alat. Napravljeno je u Americi, znači dolazi iz Amerike, bukvalno. Evo ovako dolazi, to vam je sve jedna kartonska kutija, sad ću vam pokazati kada otvorimo. Odmah na poklopcu su stavili napomenu da kad se koristi ovaj alat obavezno nositi rukavice i naravno safety naočare. Evo ovako vam izgleda taj plastična kutijica. Vidite ovde gore Spin F4000 Flaring Tool Set. Otvara se na ovaj način. I unutra imamo jedno malo papirno uputstvo i naravno ovo vam je alat. Vidite kako to izgleda. Znači, ima ovaj hex prihvat, šestougaoni prihvat za bušilicu i ovde gore, evo vidite, piše F1 1/4, znači 1/4 inča, za 1/4 inča cevi je ovaj alat. Ovo je za 3 osmine, za pola inča i za 5 osmina. Znači, o čemu se radi ovde? Bukvalno sa trenjem, odnosno frikcijom, brzinom okretanja ovoga i sile unutar cevi, cev se greje i pravi taj oblik koji nam je potreban. Znači, oblik ide od 37 stepeni do 45 stepeni. Ugao možemo da napravimo tog konusa. Znači, kao što sam vam rekao, evo sad ću da vam pokažem kako to izgleda. Znači, ovako se bukvalno stavite ga u vašu bušilicu. Evo ovdje imam samo dve veličine cevi bakarnih, imam četvrtinu, imam 3 osmine.
I sad ćemo da pokažemo samo kako to izgleda. No pre nego što počnem, samo ću da evo namestimo jedan novi čist rez. Ovako. Čak što je više na njihovom uputstvu kažu da nije potrebno odstraniti ove ostatke od sečenja. No, ajde da baš probamo da vidimo kako izgleda kada se samo uradi sečenje. I kao što kažu, moramo nositi rukavicu iz razloga što se bakar veoma ugreje i može doći do povrede. Znači, bitno je držati cev na nekih 10-15 cm udaljenosti. Stavite ovde, na maksimalni broj obrtaja uključite bušilicu i gurate unutra dok god ovo ne udari u ovaj graničnik ovde. Kada ste to uradili, isto nastavljate da vrtite i izvučete napolje bušilicu. Evo ovako to izgleda. I to je to. E sada, ono o čemu ja sada želim samo da pričam, znači ovaj deo je izuzetno vreo, peče. Mnogi s kim sam ja razgovarao i što sam gledao par nekih videa koji su koristili ovaj alat, mogu da kažem da nisu u potpunosti razumeli kako se ovaj alat koristi. Znači, ovo nije gotov proizvod. I mnogi misle, aha, sad sam uradio to, ostavimo ovo i idem radim nešto drugo ili drugu cev i tako dalje. Ne. To je jako bitan sada sljedeći korak u kompletnom ovom procesu. Znači, naravno, prvo ste stavili vašu maticu, onda ste uradili ovo. Dok je ovo još uvek vruće, odmah nastavljate sa konekcijom vašu cev. Znači, to je jako bitan korak. Znači, ovo je vruće i dalje, vi ga stavljate, stežete tu maticu, ta matica privlači i bukvalno formira perfektno prijanjanje ovog bakra, jer zbog te vrućine i dalje je on veoma je elastičan i može da oblikuje taj perfektan oblik koji će vam zagarantovat će vam dobru konekciju bez curenja gasa. Znači, evo samo da vam pokažem kako to izgleda u ovom koraku. Bukvalno ovaj ugao je trenutno 37 stepeni. Znači, recimo sad za ove novije klime potrebno nam je ugao 45 stepeni. Nikakav problem, kao što sam rekao, kada ovo stavite, zategnete maticu, pošto je ovo i dalje vruće, to se namesti taj željeni oblik koji nam je potreban. I boga mi mogu da vam kažem i da su u pravu da nije potrebno uopšte uraditi skidanje, kako vam to kažu, deburring bakarne cevi. Ajde, sad ćemo da uradimo i sa 1/4, čisto da vidite kako to izgleda. Evo, ovo je dosta čisto. Znači, 10 do 15 cm čvrsto držite cev, maksimalni broj obrtaja i gurate. To je to. Gotovo. Znači, koliko je trajalo? Čak i u uputstvu piše da, znači, bukvalno kompletan proces traje između 7 i 8-9 sekundi. Znači, to je sve što je potrebno da bi se uradilo ovo pertlanje bakarne cevi. Znači, ovaj alat ima jako dobru primjenu kod pertlanja gdje su vam nedostupna mesta. Znači, ako vam cevi izlaze iz zida, trebate postaviti kompletnu aparaturu za pertlanje ili šta ja znam.
Sa ovime bukvalno uhvatite tu cev, stavite i završili ste sa pertlanjem. Znači, možete da pristupite teško u nekim uskim prostorima i da odradite posao izuzetno brzo i bez muke. Evo, znači ovako izgleda to njihovo papirno uputstvo gdje vam objašnjava kako se, na koji način se pertla. Opet vam napominje da su rukavice neophodne, da se ne bi ispekli, nositi zaštitnu opremu kompletnu, tako da to je jedno njihov pamflet koji ide sa ovim alatom. Evo dole kaže da je designed in USA, znači da su dizajnirali u Americi, a da je made in Brazil, znači ipak je u Brazilu je napravljeno, nije kineski proizvod, tako da veoma kvalitetna stvar. Ono što je bitno, svaki put, svako pertlanje će vam biti jednako, znači nemate da se bojite da morate da gledate, aha, imam pukotino ili nema pukotina, ili je krecavo ili ne znam ni ja šta. Znači svaki put će vam biti perfektno pertlanje, tako da, kao što sam rekao, izuzetno pogodan alat za sve klimatehničare, instalatere, frigomehaničare. Mislim da vredi svakog dinara. Konkretno ja sam ovaj set kupio preko eBaya, platio sam ga oko 100 eura. Možda je malo, jeste skuplje, ali koliko će vam vremena i brige spasiti, to bukvalno nema cenu. Što bi bilo to za ovaj video. Ako imate bilo kakva pitanja u vezi ovog alata, slobodno me pitajte. Ako vam treba pomoć da ga nabavite, recite mi. Ako imate bilo kakav komentar, ostavite dole u komentarima. Zamolio bih vas da lajkujete video i da se subscribe-ujete ako još uvek niste. Do sljedećeg videa, veliki pozdrav od Aksioma.